Ali pre svega hoću da čestitam ovim mladim ljudima, videli ste mnogo novozaposlenih medicinskih sestara i lekara i hoću se zahvalim ljudima iz Niša, iz kliničkog centra u Nišu koji su došli da pomognu i kojima nije teško da dođu u Kruševac i koliko ima, oko 85 km, 90, kojima nije teško i koji kažu da bolnica odlično izgleda i da dođu ovde da rade, da pomognu ljudima, da spasavamo živote. Malo pre smo komentarisali, nama da Batajnica nije došla, mi bismo imali kolaps. Batajnici danas imamo 530 ljudi na intenzivnoj i poluintenzivnoj nezi. 530 ljudi. Mi nemamo gde s tim ljudima da nije bila bolnica u Batajnici. Ova bolnica dolazi u pravom trenutku da rasteretimo druge bolnice. Sada imamo, sada mogu da kažem da imamo dovoljno mesta na intenzivnoj nezi. U potpunosti, da kad kažem sada, ne mislim danas da ćemo dobiti, nego ćemo imati i ukoliko situacija bude još lošija. I zaista sam ponosan na to što je Srbija uradila, jer srpska država je pokazala svoju snagu, ovi ljudi svoju energiju i hvala svim lekarima, hvala medicinskim sestrama, hvala nemedicinskom osoblju, ovde će da radi oko 170 ljudi koji ne pripada medicinskom osoblju. Morate da nahranite i pacijente i lekare i medicinsko osoblje. 7 dana narednih biće kompletno tehničko osoblje ovde da nam se ne bi dogodio bilo kakav kvar. Napravit ćemo još jednu, kako se to kaže, sud ili za kiseonik da bude veći rezervoar. Evo, tako oni kažu, rezervoar. Dakle, još jedan za kiseonik da možemo... I ovde nam je Meser samo pomagao, tako? Meser je najbolji, zaista hvala Nemcima na tome, izvanredno su nam pomogli i Bodo Meser je veliki čovek. Pa moramo još jednu ovakvu da napravimo, da ne može da nam to traje samo 2 dana, nego da imamo uvek rezervi za nekoliko dana. Tako da svuda razvedeni gasovi kako treba. Veoma sam srećan i ovo su stvari koje nam ostaju, koje će nam ostajati decenijama. Dakle, u mnogo, mnogo godina koje dolaze i verujem da ćemo imati snage da nastavimo sa jačanjem našeg zdravstvenog sistema, zato što zdravstvena moć u budućnosti predstavljaće jednu od osnovnih karika u lancu moći svake države. Tako da čestitam Kruševcu, čestitam, zahvaljujem se ljudima iz Niša, zahvaljujem se i Tanasku i svim našim variocima i dobrim ljudima iz Obrenovca koji su pomogli i koji su hteli da vrate deo onoga što su Kruševljani, što su Čarapani pomogli Obrenovcu u vreme velikih poplava i time pokazali solidarnost i kako se to radi u našoj Srbiji. Čestitam i ministarstvu, čestitam svima u našoj zemlji. Ponosan sam na to i nastavit ćemo da radimo, nastavit ćemo da gradimo. Uskoro kreće vakcinacija i verujem da će nam to omogućiti da možemo da radimo, da se bavimo ekonomijom i da Srbija ide još brže napred. Hvala vam mnogo. Ujutru prvi pacijenti stižu u bolnicu i želim dobro zdravlje svim ovim divnim mladim ljudima i hvala njihovim roditeljima što su ih tako vaspitali i što ne beže od rizika, već su tu kada je najteže. I oni time prave razliku između sebe i onih koji gledaju samo kako da sebe sačuvaju. Živela Srbija i uveren sam da ćemo uspeti da pobedimo sve nedaće i da ćemo iz ove teške krize uskoro izaći, a da ćemo onda biti snažniji nego što smo ikada bili.